Come hai visto? Dove stavo? Čestitka mladencima, a mislim, familija je. Što se tiče nas, ne bi volili da i prije, ali lipo je. Ovo je važan dan. Šta bi im poželili? U njihovom životu. A sve, Božji blagoslov, sreću, mir, lipotu. Ono što je najvažnije već imaju, a to je dvoje lipe dice. I to je to. Hvala vam, lipa. Ha, bilo je vrijeme. Šta bi im poželili? Ha, susreć. Šta ću drugo? Što je rekao Marko, kako ste se odlučili nakon dugo vremena? Ha, nisam ga puno pita, tako da nisam puno o tome pričao. Dobro. Evo još jednom čestitke. Sretno je bilo. Kao da se ja udajem, prvi put. Šta bi im poželio? Ništa, samo to, samo to. Poštajte, pozdrav pokon. Hvala. Hvala vam puno što ste došli.